zaboravimo i ne spominjemo se više kako nam je bilo namoru. Donijeli smo dosta ribe, pa smo eto svi veseli i zadovoljni. Cijelo ovo vrijeme, jesi li se polazila dobro? Ne reci tu i vrati. E, ženo, donisem ti brašna i kukuruza, pa ćemo činit punen tu finu polenu. Mnogo bolje, još se trudi dalje. Brže malo, brže. Taj kruh, ujojojojojoj. Ništa mi ne fali. Ništa sam. E, ženo, donisem ti brašne i kukuruza. Pa ćemo činiti.